Pravosudni sistem i ljudska prava, sve to zapravo je izmišljeno da bi se zaštitilo ljudsko dostojanstvo. Mislim da to obuhvata bukvalno sva ljudska prava. Dostojanstvo je pravo na život, zatim poštovanje drugoga i neko samopoštovanje. I da može da se bavi čime želi i da misli ono što želi sve dok to ne ugrožava druge ljudi. Šta je ljudsko dostojanstvo? Ljudsko dostojanstvo je ne raditi ono što nije moralno ili što nije prihvatljivo u društvu. Poštujemo ljudski život. Zbog nas. Nije reč samo o Evropi.